Ultra IPTV je online TV prijemnik sa preko 900 kanala i 100 online radio stanica i online filmova koje možete gledati preko televizora, računara, tableta i telefona gde god da se nalazite. Isprobajte pakete 24 časa besplatno i uverite se u naš kvalitet. Za više informacija imate link u opisu. Veliki pozdrav svima, sa vama su Aca i Pavi i danas ćemo predstavljati ekipu Crvene zvezde. Pričat ćemo dakle o tome koji igrači mogu da dođu, koji bi mi voljeli da vidimo u Zvezdi. Bukvalno ćemo raditi neki scouting, nešto što rade ljudi za koji su plaćeni, a mi takođe, to radimo. Takođe, preporučit ćemo bukvalno igrača. Mi to radimo za džabe, ono, iz ljubavi prema košarci. Znači, prvo ćemo spominjati neka imena, znači koga bismo mi voljeli da vidimo u Crvenoj zvezdi. Tako, za početak. To su neke želje, sad neke mogućnosti vidjet ćemo. Tako je, a onda ćemo spomenuti dve postave, znači i za njega i za mene. Zato što postoji mogućnost da ceo tim Zvezda da se raspadne, da se rasproda i onda... A opet postoji mogućnost da ceo Jezgro ostane, a da dođe jedan do dva stranca, tako da reći. Tako da evo ja sam izdvojio tako neke imena, hoćeš ti prvo? Ne, počuću. Ja ću. Znači recimo, zanimljiv je mladi igrač koji ne bi sigurno mogao odmah da se prilagodi, Ignacio Rosa iz Malagije, znači mladi igrač koji zaista neverovatno osjeća teren, ima se samo 17 godina, igra na poziciji centra, izuzetno je brz, može da šutne i sve ostalo, tako da može biti kao neki potencijal za neku budućnost, naravno. Tu takođe imamo i Michaela Erika, centar, nešto, znaš ko je? Da. Znači, iz Bilbao, španska liga, dokazan igrač. Bilbao je uvijek izbacivao sjajne igrače. I naravno ima uvijek dobar scouting, dovodio dobre igrače, tako da greška se njim sigurno ne bi postavila. Zatim, u slučaju da recimo Facundo Campazzo, da Jović ode, dobra opcija bi bila Facundo Campazzo koji igra u Mursiji. Nešto je niži, ali zaista pravi playmaker, možda nije neki defanzivac, složit ćemo se. Sve se to dotera u timsku odbranu, znači svaki tako je, individualni... Ali realno ni Marcus Williams nije bio defanzivac, pa je pravi čut. Imamo sad i u Zvezdi primjer loših defanzivaca koji u celoj toj timskoj odbrani budu malo onako sakriveni. Tako je, pa recimo Walters je došao kao poprilično loš defanzivac. I dalje. Ali se nije, to, nije, ali popravio, se prikrije, ali popravio, se te stvari, popravio. Te stvari neke prikrive. Uglavnom, recimo, on, e sad, Edi Tavares, kako je promenio? Alter Edi Tavares. Edi Tavares. Znači, visoki igrač, potpisao je sada za Cleveland prvu utakmicu, 6 poena, 10 skokova, 6 blokada, znači nestvaran igrač. Do kraja sezone je potpisao, verovatno, neće ostati. Strašan, stvarno, momak visok, nešto malo niži od Bobija, raspon ruku 239. Ja, čak raspon ruku. Nije, niži, dobro, ali raspon ruku. I dobro pokretljivo za tu visinu, i sad problem je... Naravno. Da nije potpisao za Cleveland, to bi možda bilo i realno, ali pa sad potpisao za Cleveland, pazi. To je pravi NBA ugovor, garantovan do kraja sezone, zavisi, kakvi su sad njegova razmišljanja, to nije on sam vjerojatno. Mada Cleveland je dovodio sve i svašta, i ove bilo je dobrih igrača, i opet nisu ostajali. Ove tako godine da... je bilo promašaj i promašaj. Naravno, ovo je priča ako odu neki igrači, onda da, znači, ovo... bit će i par onda posle. Jeste. Možda. O, dalje iz Brozea, Daniel Tice. Znači, fantastičan igrač. Znači, mislim da svi znaju ko je on, bukvalno da, nema koga nije gledao. Pogotovo što nije tolika zvezda, da kažemo, da bi se ceo sistem menjao zbog njega, a opet igrač koji je toliko zahvalan. Opet i atleta, defanzivac, poštuje sve što trener kaže, pogotovo Trinkjerija, znači koji je veoma zahtevan trener, Radonjić. To on bi možda bio želje broj 1. Trinkjeri? Ne, taj. Ja je glavno stavio Trinkjeri. A postoji čak i mogućnost kao da Radonja ode, spominje se Makabi, mislim... No, sad Radonja sve... je i prošle godine, bilo su neke spekulacije da on odlazi. Ali pazi, realno, ako se, kao što je recimo Čović rekao juče u intervju, ako se država umeša, ako uđe neki malo veći novac, nema, mislim... Pitanje sve. Pazi, sve to pravljenje državnog projekta, Zvezda trenutno nije državni projekat i kogod kaže da jeste... Mislim, pazi, to oni od države nisu dobili mnogo para, imaju problem sa isplaćivanjem. Da je državni projekat, ne bi se čekalo na letove. Tako je, tako je. Tako je, ništa drugo, ne bi se spavalo u pajadre. Bukvalno, bukvalno. A kamoli dovoljenje igrača, to je već neka i... malo veća priča. Tako je. I lepo je recimo rekao da zaslužuje Zvezda da bude državni projekat, stvarno ima i predstavlja da, državu. Da, to čovjek je htio da naravno, radi svašta. Svaki predsednik to treba da radi. No dobro, tako to jeste.
Ali, pazi, znači Zvezda predstavlja Srbiju bukvalno u najpoznatijem takmičenju, gleda se sve više po Americi se gleda to takmičenje, ljudi koji su imali predstavu u Srbiji, neku lošu, baš lošu predstavu. I koji nisu imali pojma šta je Srbija. I koji nisu imali, a ima ih mnogo više. Više, malo su dobili, eto. Sad neku sliku koju... Ako ništa drugo, ako ništa drugo zbog navijača, ako ne zbog igre, ko nije gledao igru, pogledaš primetio navijače nekada. Pogledaš po YouTube, da, oni Ameri što snimaju... Imaju reakcije na to. Ja, kako se dobar. Bukvalno. Dalje recimo može biti Quincy Miller, koji se spominja da može doći, zašto je nezadovoljan u Makabiju. I pošto, pazite, Amerikanci kada dođu u Evropu, traže neke klubove gde mogu se dokažu i bukvalno da preko tog kluba odu u NBA nazad. Sa naravno nekim boljim ugovorom. U Makabiju ne može. Videli smo šta je bilo. Ne može, se pokaže, ima previše individualaca, nije prva zvezda i nikad neće biti prva zvezda u Makabiju. To, a on je igrač koji je bukvalno na to neko, da kažemo, loženje, na taj neko momentum, ludilo, da. Na to neko ludilo stvorio ovo svoje što jeste, ime, bukvalno, a onda to ne može, to ludilo nema u Makabiju. Tako da je moguća opcija moguća. Zvezda i jedino koliko on želi da se vrati u Crvenu zvezdu, bilo je problema onih, mislim problema priče oko plaćanja, bilo je priče oko ovoga, oko onoga. Ma to je da je pomalo nezadovoljno napustio Crvenu zvezdu, ali videli smo ovaj Instagram video gde je rekao da će sa Ostinom da ima neka posla u Zvezdi. Da li je to bila šala? Vidjet ćemo, ostaje nam da vidimo. Stefan Peno, isto zanimljivo ime, da li ima jedan face cam da ga nismo spomenuli? Da, evo, pomenut ću opet. Dečko protiv koga sam igrao, izgubio je basketu 1-1, sećam se. Ma sjajan momak, stvarno, dobar igrač, pokazuje i što je zanimljivo, savršen igrač za Zvezdu. Odlično vidi teren, poenter je, odbranu, da li treba pričamo kakvu odbranu igra. I pritom, proveo u inostranstvu, video je, igrao sa Navarom tamo, učio od Navara, učio u Barceloni, nije to mala stvar. I pritom vuče ga, korenje ga vuku ovamo. Tako je, i pritom, e sad ne znam da li navija, za koga navija, šta kažu, za... Pa spominjao se da Partizan, ali ne znam tačno šta je bilo sa... A to navijači više imaju neku želju. Pa ne, pa ne znam, nisam. Nek bude i pozemicu u Zvezdi, znaš, nije ni bitno. Ono. Sezona. Da. E sad, moja večita želja, Casey Rivers. Nije realna, da. Nije A, realna. Ne bi ga dobro. Ma ja ga baš obožavam. Jason Granger. Momak koji se spominje da će otići iz Efesa, a da će doći u Zvezdu upravo zbog sistema koji njemu odgovara, zbog igre koja se forsira. Njemu to apsolutno prija odbrana, pick and roll, razigravanje. Iz toga uradio se, on može da uradi dosta. Upravo to. I pritom nema 35, koliko si rekao, već koliko, 20 nešto godina. Eto, obojica smo se ono uzbunili malo, znači, to ne matori. Ne, Jason. Da, ne, ali upravo zašto treba osloboditi mesto RTL-u. Koji ako nije baš prezadovoljno. Ako Efes razmišlja o igračima i o minutažama, morat će neko da leti. Jedan ili drugi, a opet ne bi, čak nije RTL bio loša opcija. U Zvezdi? Ma da. Toma je RTL. Toma. Patrick Young. Pat Young. To je izuzetno nerealna opcija. Naravno, ali kao i uvek. Naša velika želja. Govorimo igračima za koje mislimo da bi se prilagodili sistemu Crvene zvezde koji bi u Crvenoj zvezdi pokazali. Pokušao sam da uključim neki faktor realnosti. Faktor realnosti, koliko god je to moguće. Takođe, Pat Young nema nikakvu ulogu, ali jeste imao onu težu povredu, jeste da će mu trebati vremena da se vrati. Ali opet... Smišao je dosta, to ima problem sa kažom. Jeste. Sad se malo dotira u formu. Pazi, tu je Milutinov koji mu uzima, znači on je mladi talenat, igrač koji će sigurno narednih godina imati veliku ulogu u Olimpijakosu, Cam Birch koji već ima. Tako da ne znam koliko se Pat Young uklapa u sve to, uopšte nije dobro igrao. Baš je bio loš ove sezone, vratio se iz povreda, ali opet ono i na kraju sezone delovalo loše. Da. Mislim, nije gotova sezona, ali... A jedino dobro što je uradio jeste ono meč protiv Zvezde. Je jedna dobra utakmica za celu sezonu, a i to bude tako. Sada se bavimo nekim postavama malo, kako bi to izgledalo. Da spomenem još, jesi ti da spomenuš? Pa neka moja imena su Brandon Paul, isto Efes, čovjek koji bi legao u Zvezdi kao budali šamar, neko koji i u Efesu sjajan posao odradio, opet Efes. Ima sve veći broj tih Amerikanaca, stranaca i ja se nadam da će neko od dato da ispadne. Vjerovatno čovječe, znači ceo tim od stranaca, ono, zašto? Može se.
isto, Efes, imamo, no, opet, moja nerealna želja, Brian Dunston. Ekstra igrač, nema šta. Čovek u kojeg bi Radonjić napravio MVP Euro Lige. Nerealna želja na nivou Peta Janga. Koga bi Radonjić vjerojatno lansirao u NBA na maksu. A pitanje je da li bi on hteo? Naravno, ali to je neka moja želja. Rekao si, rekao si Daniel Tajus, ja kažem Alex Tajus iz Galatasaraja. I on bi legao... Znači vidite, po meni je on malo bolja verzija Mike Cirbesa, videli smo šta je Mike Cirbes radio. Ja mislim da je mnogo. A ne to, ali videli smo šta je Mike Cirbes radio, ovaj čovjek iz pick and rolla. Zver, baš zver, ono pick and roll igrač, sve uradi, što zna. Može da uradi sve preko svakoga, znači ne znam šta bi zna. Rekao. I pritom odbrana reketa, atleticizam, može da odigra 40 minuta utakmice da ne osjeti. Vucara se po Turskoj već godinama iz kluba u klub, mislim da bi da je... Pukavno bez veze karijera, ono, za takvih igrača. A pritom i ok momak, znači nije neki... Dalje, Dešan Thomas već dve godine, ja mislim da se spominje u Zvezdi i je opet Dešan Thomas, još jedan igrač Efesa i Dešan Thomas pokazao upravo protiv Zvezde kakav je kvalitet. Ima mali pad u karijeri, tako da... Da, to, da, da, to je da, gore, da, znači Zvezda u takvom stavu da ne može da vodi igrače koji su na vrhuncu. Da, da, to upravo govori. Već da ih vraća u forme, evo, Kuzmić i tako ti igrači. Koji Zvezda je vratila njih u formu. A smo sinhronizovani, brate. Ja smo... Tako da, Dešon Thomas i imamo još tu Darius Miller i Musa Dijanje. Darius Miller, Brose, meni jako, jako dobar igrač. I to je naravno pitanje sve da li, koliko je moguće da... Koliko je to sve moguće. Znači, da. Darius Miller ima jako lepe uslove. I Musa Dijanje, Barcelona, takođe prelepi uslovi. Ako ne bude izlazio na draft. Ako ne bude izlazio na draft, sjajno. Da ne zaboravim čoveka koga sam eto, neću kažem otkrio, znači on je igrač koji već duže vreme poznat ovako u nekoj američkoj javnosti, ali retko koga kod nas pominje, to je DJ Wilson. To je onaj koji si gledao. Nije znao ko je, pokazao sam mu, evo reci reakciju, bukvalno... Prvo, retko je naći igrača za koga ali, sam čuo, što je da me prijatno iznenati. Da. Takođe, zanimljivo je da nije projektovan za prvu rundu drafta, tako da i to može da se iskoristi, senior je, da, poslednja godina koleđa, ako ne želi u D ligu, a... I opet je, dobar atletski potencijal, znači ima, nije još uvek, kako kažem, skočan je, brz je, ali nije dovoljno jak, on će u Zvezdi da izgradi tu snagu. I, to je ono što je evropska košarka donosi sa sobom. Tako je, tako je. Ima jednostavno potencijal za nešto više. Takođe igra za četvorku, znači on igra na poziciji četvorke, to je krilni centar, može da ide na centra, može da ide na krilo. Ono što je mene jako dobro iznenadilo, prepoznavanje igre, pas u pravo vreme i dribling sa loptom. Nemate mnogo četvorki koji može da izađe i da odigra izolaciju. A blokade, ste vi dobro? Blokada je na obruču, svaka lopta aktivnost je jedna jako lepo, jako lepa, lepa kompletnost. Da, da, da. A stvarno zanimljivo je da je tako malo cenjen, mislim, meni je to baš... To je kolač košarka, ako ne uzmete 20 šuteva po utakmici i ne date 10, nećete biti primaćeni. U većini slučaja. A pritom ono što ne uzima veliki broj šuteva, igrao je na Michiganu. Da. To momak, znači, koji je u dobrom sistemu bio. Šakaški potkovan, na okruženje. Sjajan pedigre, mislim, ono, tako da, eto, košarkaški. Treba da se razmišljati o igračima da sa koleđa direktno dođu u Evropu. Definitivno. Svih ovih godina smatralo se to za rizik i jeste rizik, ali evo vidimo da su ABA ligaški timovi uspevali sa boljim scoutingom i možda nekim boljim ugovorom da dovedete i pravog igrača. Spomenemo i Boldena i Ostina, mislim da svi na njih računaju. Boldena i Ostina, mislim da ja čak mislim da to već gotovo završeno, ali da ono ne sme da se... Navodno Ostin ima dvojno, ono, kako se zove... Dvojnu registraciju. Dvojnu registraciju, tako je. A Bolden, to si rekao da nema. Da, ja mislim Bolden je FNP-ov igrač, da nije zvanično izvezdeni FNP-ov, ali da je to, ja bih rekao... Navodno će i on izaći na draft. Da. Sad vidjet ćemo, naravno, i projektovanje za drugu... I zaboravili smo Deuce Bello. Da, Deuce Bello, kao treća opcija... Eto nekoga sam ja otkrio, i pre nego što ga je pomenuo Quincy Miller. Da, definitivno, definitivno. Baylor, drug Quincy Millera i Isaiah Austina. I sad kombinacija njih trojica. Dobro, to bi možda jedino bio problem, ali ukoliko ne dođu sva trojica, verujem da neće doći, Deuce Bello bi bio jako dobar na playmaker poziciji. Da, definitivno, atleto. Eksplozivan, prvi korak, atleto, nevjerojatno, atleta pogleda na internetu, pointer, šut polu distanca, to je nešto u Zvezdi je neophodno. Tako je.
Bioćemo, da, i samo da kažem da Zvezda planira, ukoliko naravno postane državni projekat, ukoliko uleti neka sad para više, znaš, ono zbog druge godine u Euroligi, sponzori više hoće malo tu da ulažu i tako dalje, tako dalje, sve ostalo, i veće pare će ući u Euroligu, naravno novi sponzori će uleteti, nadam se da će Doguš grup... Pa da, i zato će Doguš malo da uleti, ne znam, još neka Turska, da to isto. Navodno će Adidas... Ja sam mislim da će Francuzi da sponzor. Ja sam za to da se Euroliga pretvori u fudbalsku ligu šampiona. Fudbalsku ligu šampiona ne drži jedna država, bukvalno, nego je to 4-5 zemalja. Ali to nikad neće... Kako da kažem... To može da živi uvek, što ne? 4-5 zemalja... Nezgodno je zbog toga što nikad neće doći na nivo da zadržimo naše igrače ovde. Zato što će svi nekad ići u NBA. Kapiraš, nigde nema sigurice, ono kao, sad ćemo mi sigurno da učestvamo u naredne sezonu. Imamo sigurno narednu sezonu. Možemo da zadržimo igrače i ostalo. Ali to je opet dobra fora za sponzore, kapiraš? Zato što sponzori prepoznaju, oni hoće da ulože kada će neko više godina biti u Euroligi. Mislim da Euroliga generalno ima problem tog nekog, ne znam kako da kažem, okretanja NBA. Da, da, definitivno, definitivno. Ne znam, vidjet ćemo što će biti. U tom pitanju. Ajmo mi sa petorkom. Eksperimentišu dosta. Ajmo petorke. Ajmo početi ja. E sad, ovo su, naravno, petorke sa dosta onih ako. Znači, moja petorka počinje ako ostane Jović. Da, to ako ostane Jović, backup play bi bio Walters, treći playmaker bi bio Rekićević. Ukoliko ode Jović, Walters bi bio startni... Neko Pavićević. Pavićević, on će da bude scouting manager. Znači, ukoliko ode Jović, Walters bi bio startni playmaker, dok bi backup playmaker bio neki college igrač. Direktno, znači bez D-ligije, bez ogrebe, znači direktno sa koleđa. Mislim da je to pravi potez, jeste rizika, ali treba pokušati. Pozicija 2 ne bih je menjao, Jenkins, Gudurić, Lazić. Pozicija 3, Bolden, spustio bih ga na trojku, Dangubić, Dobrić. Četvorke, Mitrović i Simonić, ili Mitrović, ili bi spustio, ili bi vratio Boldena na 4, Simona na 3, i onda bi bili Bolden, Mitrović i još jedan stranac, neko. Znaš šta će najviše nam zamer ostavljanje Mitrovića? Jebe, kako da izostaviti, meni se ne sviđa lično, ali... Ja ga obožavam zato što takvog igrača ne može zameniti. Ne može ga zameniti, on je toliko ušao u sistem, toliko je... Samo ću ga pogledati. I pozicija 5, Kuzmić, Isaiah Austin i treći centar, ili Thompson ili Bjelica. Vidjet ćemo. Mislim, to je otprilike moja isto, slična lista. Znači, meni je to na playmakerima Jović, Walters, Rakićević, ista priča. Walters je definitivno zaslužio još jednom da ostane, ja se nadam Jovićevom ostanku. Da, i na Rakićevića dosta računa Radonjić, baš mu se sviđa kako napreduje. Jenkins, Gudura, Blazić na 2, klasika. Dangubić, Simon, Dobrić na 3, to je sve u slučaju ako ostane. To je, ja ti kako veliki, mnogo ako. Mnogo, znači, a puno je mnogo više para da ostane u... Na četvorci, Bolden, starter, Mitar izmena i taj DJ Wilson kao treći igrač koji će igrati ABA ligu. Pošto se planira da se igra da jedna ekipa bude za Euroligu, druga za ABA ligu. Nešto su radila CDVita ove godine sa jednim timom koji igra Hrvatsku ligu, drugim timom koji igra ABA ligu. I na petici Kuzma, Austin i Milko ili Thompson, ja bih više volao Thompsona. Ako ostane Milko, ok, mada Milko i Austin su slični igrači, doduše Austin jeste malo veći atleta, ali otprilike igraju isto, kretnje su slične, pa pazi, mislim, ovo izlazi i stalno, recimo, Austin igra pick and pop i stalno izlazi na trojku. Ista priča sa Milko. Ali Austin i to pick and popa... Isto idu na prodor, a ima i Milko. To mogu ja da uradim, ali kako to radi Austin, kako to radi Milko? Pa Milko, pazi, Milko je dosta iskusni. Milko je prioritet kod sudija, to mi se sviđa. Da. Izgubio je osjećaj, to se vidi kod njega, on iz Icerije, čovječe. Sve. Ali ima iskustva, zna poteze sad, i te iste poteze zna i Austin, samo što ih Austin radi mnogo bolje. Brže, bolje, šut u većem procentu. Ali opet volio bih Thompson bolja, da bolja odbrana Austina. Pa, protekcija reketa. To, Mirko je bukvalno... Hoćemo na ekipu ako odu neki igrači, ne svi. Ajmo. Evo ja ću, znači, prvo playmakeri, starter Granger. To je ono, meni delo je realno, sad vidjet ćemo. Izmena Walters, Rakićević kao treći. Dvojke Jenkins, Gudurić, Lazić, to ne bi menio naredne dve godine najmanje.
pa bukvalno, ono, dok ne istekne ugovor Jenkinsu, Guduri, na trojici, volao bih da ostane Dangubić, volao bih. Stavio bih kao izmenu Bodena koji je došao u FNP kao igrač na poziciji trojke. Da. A on je posle prešao na četvorku. Igra slučaja i drugačija košarka koja se ovde igra. A i uopšte selekcija igrača je bila tako da... I Dobris, naravno, treći igrač. Na četvorci Mitrović, Miller i DJ Wilson. Isto, eto. I na petici Kuzmić, Tavares i Osti. Dobro. Ja bi u slučaju da odu Brandon Paul, Nate Walters, Petar Kićević, dvojka takođe ne bi je menio, Jenkins, Gudrić, Lazić, trojke Dangubić, Deshaun Thomas i Dobrić, četvorke Bolden, Mitrović, Simonović i petice, ajde uzmemo, Daniel Tajus, Ognjen Kuzmić, Alize Josti. To je to? Mi smo ispričali sve naše, što smo trebali da kažemo, sledi klip sa Partizanom. Znači, tako je, u komentarima recite kako vam se sviđaju timovi, obezno, da li imate nekog igrača koji je nama promakao, za kog možda nismo čuli. Tako, dajte svoje ideje, mislim. Budite malo kreativni, budite vi skauti Crvene zvezde. Ja verujem da će neko ovo iz zvezde pogledati. Ja verujem. Pazi, bilo je nekih klipova koji su gledali. Ne, kažem, nije... samo ne verujem da ozbiljni skauti treba da to rade. Naravno, ali pošto to, je naš scouting, ne samo Zvezde, nego i naših klubova, nije baš na zavidnom nivou. Dobro, Zvezda ima pristojan scouting. Na nek pogled. Da, naravno, ali recimo, ne znam koliko znaju za ovog Wilsona, pošto on baš i nije najpoznatiji. To. A pritom Zvezdin scouting ne gleda na NCAA. Pa vidite, kako se pokreću neke spekulacije. Neko pokrene priču nekom igraču, neko nije čuo za tog igrača, daj da vidimo kakav je. Aha, jedan čovjek je čuo o njemu, drugi nije, jedan priča o njemu, sad ti pričaš o njemu, sutradan... Neko drugi će pričati o njemu. Sutradan neko drugi kaže, njih dvojica su pričali o njemu, tako krene, tako se počinje sa scoutingom, tako da budite vi neki scouti, pokrenite nekog igrača, neku priču. Ja sećam koji su sve igrači, koje sam ja sve igrače dovodio u 2K, u Zvezdu još ranije, i kada ih vidim da sad uspeju, ono, srce mi gleda. Da, ba, to su, ma mislim... Košarka je, evropska košarka je košarka u kojoj igrači uspevaju. Prelepa košarka. Tako da budite kreativni, recite u komentarima vaše mišljenje i slušajte nas na naredni klip. Tako je. Partizan. To je bilo to. Do narednog slušanja pozdravljamo vas. Koje je 5 minuta kasnije? Ćao. Pukovo, ćao.